Dobrodošli na 17. folklorni festival koji organizuje Dom kulture uz podršku grada Pirota. Kako sam čuo malo pre, bi trebao da bude 18. ali je COVID učinio svoje, ali kao što vidite i drugi faktori čine svoje. Tako da borimo se sa kišom, borimo se sa svim onim što treba se borimo, ali ćemo održati ovaj festival. Zaista, kada govorimo o folkloru, koliko on znači srpskom narodu, koliko znači nama Piroćancima, kao što je Milica malo pre rekla, ovo jeste centralni kulturni događaj u našem kulturnom letu, bez obzira na ono što svako od nas možda voli. Folklor je održao naš narod, našu naciju. Folklor je kovanica dve reči, folk narod i lore, što znači znanje. Ja bih dodao ovde i predanje. Iz godine u godinu svako onaj ko se bavi folklorom je zapravo uneo deo sebe, nasledio deo karaktera iz folklora, ali uneo deo sebe. Folklorne igre nisu iste kao što su bile pre 50 i više godina, ali to je ono što je lepo i zaista ja folklor smatram vrstom umetnosti koja je veoma značajna za nas. Želim vam da festival protekne pre svega bez kiše i da ovo nastavi da bude tradicija, jer već jeste tradicija. Još jednom se zahvaljujem organizatorima, zahvaljujem se svima vama koji ste večeras ovde i nadam se da se vidimo sledeće godine u još većem broju i da ovaj folklorni festival bude na kulturnoj mapi Srbije i regiona, jer on zaista to zaslužuje. Hvala vam puno i neka se sreće.